Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu za 13. avgust, a u večerašnjoj emisiji između ostalih i ove teme. Tokom vrelih dana intenzivno zalivanje zelenih površina u gradu. U nastavku Pirotskog leta koncert jazz kvarteta. Nišlija Darko Cvetković, novi trener ženskog rukometnog kluba Pirot. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Pred nama je novi tropski talas. Zelenim površinama i parkovima neophodno je kontinuirano zalivanje. O ovoj temi u narednim minutima koleginica Ana Filipović-Gogić. Moja sagovornica i ja našli smo ovde lepo parče hlada na trgu. Prijetno je, mada je pred nama još jedan tropski dan. Kako na kraju sa ovim vrućinama izlaze zaposleni u radnoj jedinici zelenilo javno preduzeće Komunala, saznaćete u narednim minutima. Zaista dug period bez kiše, bez intenzivnijih kiša. Neophodno je održavati sve parkopske površine, svo zelenilo u gradu. Ovoj temi u narednim minutima sa Jovanom Jalković, stručnim saradnikom pejzažne arhitekture, radne jedinice Zelenilo, javno preduzeće Komunalac. Funkcija onako obimna. Jovana, hvala na prilici da malo popričamo. Videli smo se pre nepuna dva meseca, možda mesec i po dana, je li tako? Radne jedinice Zelenilo ima pune ruke posla, sezona je u toku, sezona i godišnjih odmora u toku, pa naša radna jedinica ne radi sa punim intenzitetom radnika, ali i pored toga mi se trudimo da sve poslove obavljamo onako kako treba. Aktualni radovi za ovaj period godine su intenzivno zalivanje, znači svakodnevno zalivanje. Kada smo se videle pre dva meseca, tu je bilo intenzivno košenje. Sa povećanjem temperature intenzitet košenja se smanjio, ali smo mi prešli na svakodnevno zalivanje. Znači u gradu se zalivaju svakodnevno parkovi, zaliva se oko 50.000 metara kvadratnih pod travnjacima. Parkovi koji se svakodnevno zalivaju su Železnički park, park u 22. diviziji, Kale, ovde Beli trg, park u ulici Vojvode Stepi i Dragoljuba Milenkovića, zatim park od distribucije, 7. juli i Trg Republike. Ja mislim da je to sve što svakodnevno zalivamo. Malo li je? Nije malo, ali se trudimo da naše zelene površine budu jako lepe. Pored zalivanja travnjaka, tu je i svakodnevno zalivanje cvetnih leja i cveća, kao i svakodnevno zalivanje sadnica. Znači, što se tiče sadnica, sadnice se stalno zalivaju u prve tri godine od sadnje. Reč je o velikom broju, da kažemo, sadnica, velikom broju stabala. Vi malo čas meni napomenuste neku cifru sa 3-0. Tako je. Mi trenutno zalivamo oko 5000 komada visokih lišćara i četinara. To je jako veliki broj, ali se mi trudimo da naše sadnice budu vitalne, zdrave i dobre. Da li je sve u dobrom stanju? Imajući u vidu da imamo zaista jedan dugi period suše, imali smo onaj tropski talas koji je bio paklen po sve nas, a kamoli po floru. Najavljuju meteorolozi novi tropski talas, nadam se da neće biti tako intenzivan kao on je prošli. Tako je, u prethodna dva meseca imamo tropski talas, znači imamo jako visoke temperature. Taj tropski talas se nastavlja i u narednom periodu i pored toga mi se trudimo da nam travnjaci budu u dobrom i vitalnom stanju, kao i da imamo što manji broj posušenih stabala. Znači svakodnevno se zaliva, evo konkretno ove nedelje radit će 4 cisterne, imat ćemo 2 noćne smene i 2 dnevne smene
i trudit ćemo se da sve to bude u dobrom stanju. Ono što je takođe važno napomenuti da je to noćno zalivanje ili u ranim jutarnjim satima neophodno, prosto da ne bi i same sadnice pretrpele štete, ali tako. Ta kombinacija nije baš najbolje. Tako je. Znači imamo dve noćne smene, a prepodnevna smena kreće od 4 ujutru, tako da do onih visokih temperatura posle 12 sati se trudimo da se sadnice u tom periodu ne zalivaju. I do kada će trajati taj period? Da bi ušli u neku novu fazu? Tako je, zalivanje će da se nastavi sve dok bude ovih visokih temperatura, znači sa padom temperatura intenzitet zalivanja opada. U narednom periodu imamo u septembru mesecu sadnju hrizanteme i planiramo sadnju visokih lišćara i četinara za naredni period, znači tamo novembra meseca. Hvala Jovana na ovim informacijama, želim da što lakše prebrodite ove visoke temperature, a da grad ostane ovako lep. Hvala i mama, potrudit ćemo se u tome. Da, ovo su bile najnovije informacije iz radne jedinice Zelenilo, ona je čini se najaktivnije u ovom trenutku, imajući u vidu da imaju pune ruke posla, to ova cifra od 5000 stabala dovoljno govori koliko rade i šta sve treba da urade tokom jednog dana kako bi flora u Pirotu onako ostala živa. Naravno, ono što je Jovana napomenula, parkovske površine, to je sve prva kategorija, je li tako? Parkovi prve kategorije, naravno uvijek dobro dođe i pomoć građana ukoliko ispred svojih zgrada, ispred svojih kuća imaju sadnice i nekako svi to treba da doživimo kao svoje. Je li tako? Toliko za sada. Objavljivanje na društvenim mrežama odborničke grupe Pirot protiv nasilja i Glasa Pirota danas je komentarisao zamenik gradonačelnika Miloš Colić. Odgovorio je na postavljena pitanja, a imao ih je i on za opoziciju. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić danas se obratio javnosti, a povodom, kako kaže, netačnih tvrdnji i objavljivanja laži na društvenim mrežama koje objavljuje odbornička grupa Pirot protiv nasilja i Glas Pirota. Colić ističe da su Piroćanci već neko vreme svedoci performansa šefa odborničke grupe Pirot protiv nasilja Darka Božića, koji prikuplja novac za mobilni telefon gradonačelnika Vasića. Neki građani misle da ako ćutimo na napade opozicije da se slažemo sa tvrdnjama, kaže Colić i ističe da ne postoji ni jedno pitanje koje je stiglo u gradsku upravu, a da na njega bilo ko od građana ili odbornika nije dobio odgovor. Neuspeli su i pokušaji, ističe Colić, da na društvenim mrežama i pojedinim stranama koje uređuje opoziciona Pirot protiv nasilja ostavi bilo kakav komentar, jer je, kaže, uvek blokiran. Colić najpre o temi mobilnih telefona. Radi se o performansu koji se naziva skupljanje novca za mobilne telefone. Osuđuje se gradska uprava koja je naručila 5 mobilnih telefona, podvlačim 5, a ne 3, kako oni promovišu, jer kada se ta suma podeli sa 3, deluje da su telefoni mnogo skuplji. Ja želim da nekoliko pitanja uputim gospodinu Darku Božiću, koji ovde sedi i realizuje ovaj performans. Da li je njegov brat, dok je u kratkom mandatu bio direktor, uzeo 2 telefona i 1 laptop i nije ih vratio? Da se razumemo, ja podržavam da poslodavac daje mobilne telefone zaposlenima, jer to je potrošna roba koja služi za rad zaposlenih. Ali ovde naglašavam njihovu dvoličnost. Kada oni to rade sa još više telefona, onda je to u redu, a kada gradska uprava naruči 5 telefona, onda to nije u redu i onda je to svojevrsni skandal. Colić je novinarima pokazao i mail koji je na adresu gradske uprave stigao posle konstituisanja Skupštine, a koje je poslala odbornička grupa Pirot protiv nasilja. Koji kaže da oni i njegova grupa ne žele da učestvuju u rad kriminalne vlasti, pa ga pitam da li ostaje pri tome da neće da učestvuju u tim komisijama ili ako žele da se lepo izvidi da kaže promenio sam mišljenje. Treća, a ne manje važna stavka u obraćanju zamenika gradonačelnika je rudarenje u Pirotu. Zašto su lagali građani Pirota da smo mi išli na nekakvu podršku u Loznici, a ne svi smo bili ovde u Pirotu i ne mogu da dokažu da je niko bio u tog dana, preprošle subote u Loznici, to je bio jedan svojevrsni pomen poginulim i prognanim Srbima i mislim da je to sramota. Sa treće strane, pozivam ga da se uključi, jer je časna uloga opozicije da se uključi u razvoju grada. Postoje puno načina da to urade.
I naravno, zbog toga ja sam doneo simbolično ovu flašicu vode, jer se plašim za njegovo zdravlje koje je očigledno narušeno, da na 30 stepeni ovde, a bit će 37 u toku dana, sedi, kako mu ne bi pozvalo, ja ću da mu uručim ovu flašicu vode ovako, da znam da brinemo njegovom zdravlju, koje je očigledno narušeno, ponavljam. Šef odborničke grupe Pirot protiv nasilja Darko Božić nije želao da odgovara na pitanja zamenika gradonačelnika. Rekao je da će tokom sutrašnjeg dana odgovori stići u pisanoj formi na adrese medija, jer ističe ne želi i ne može da sam iznosi stav bez dogovora i konsultacija sa odbornicima grupe građana Pirot protiv nasilja. Izveštaj Zavoda za javno zdravlje u Pirotu što se tiče aktuelne epidemiološke situacije. Naime, u prethodnih 7 dana od 164 testirane osobe u okrugu su pozitivne 52. Uopšte u bolnici Pirot u prošloj nedelji nije bilo hospitalizovanih obolelih od COVID-a. Od početka godine registrovano je 226 pozitivnih osoba na području Pirotskog okruga, obaveštavaju iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Dom kulture Pirot organizovao je sinoć koncert džez muzike. Piroćancima se predstavio internacionalni kvartet. Poklonici džezu u Pirotu imali su sinoć priliku da uživaju u sjajnom koncertu kvarteta koji je sastavljen od izuzetnih muzičara sa prostora Balkana. Pa mi dugo već zajedno sviramo. Radi se naime o kvartetu naših glazbenika ili muzičara sa područja bivše zemlje. Znači, na bubnjem imamo slovenskog bubnjara Jože Zadravac, Martin Đakonovski iz Skoplja, ali živi preko 30 godina u Kelnu. Vid Jamnik je iz istoj Slovenije, nedavno se preselio iz Njorka u Berlin. I ja sam inače iz Zagreba i živim već 35 godina u Nizozemskoj Holandiji. Tako da radi se o kvartetu koji, ja mislim da već jedno 10 godina zajedno sviramo i pošto svi internacionalno jako puno nastupamo, to je bio razlog zašto smo se skupili. Na repertoaru isključivo originalne kompozicije. Večeras ćemo svirati sve moje kompozicije originalne. Tako da, uglavnom sviramo originalne kompozicije. Snimamo na albumima isto originalno. Ovaj kvartet često svira svuda po svetu. Trenutno su na turneji po Hrvatskoj i Srbiji i posetili su i Pirot. Baš sam razmišljao prije, moj prvi put ovdje. I jako mi je drago da smo tu, jer se odmah osjeti da smo došli među dobre ljude, a da o hrani ne pričamo. To je fenomenalno. Kako što sad putujemo po i sviramo u Hrvatskoj i sad u Srbiji, svugdje smo okruženi odličnim ljudima, tako da mislim da nekako nas muzika veže i pravi ono, izvuče nešto najbolje iz nas, ne samo od muzičara, nego i od slušatelja, od publike, od organizatora. Jamnik je vibrafonista, zanat je pekao od legendarnog Boška Petrovića. Kad sam prvi put čuo vibrafon i džez, zapravo to je bilo s njim. Ta kombinacija jako mi se dopala odmah. Imao sam tu sreću da me Boško uzeo kao svog učenika, to jest bio je on veliki mentor na samom početku mog muzičkog puta, što je nešto najbolje što se naravno može mladom glazbeniku desiti. Zahvaljujući ogromnoj muzičkoj kilometraži i majstorstvu, naravno, fenomenalni individualci su pod znacima navoda disali kao jedan. Neverovatna ritam sekcija Đakonovski Zadravec, majstorije Jamnika na vibrafonu i čudesan zvuk gitare Zjače. Kako reče, idol mu je Joe Pass, a zvuk je dobar između ostalog i zato što svira na gitari ručne izrade Mirbelja. Sve što krasi džez, računajući improvizacije, stalo je u 90 minuta njihovog nastupa. Svi koji su sinoć bili u dvorištu istorijskog arhiva, a vole ovu vrstu muzike, složit će se da je ovo bio koncert za pamćenje.
Prelazimo i na sportske teme. Svečani doček Svetislava Karija Pešića, selektora košarkaške reprezentacije Srbije, povodom velikog uspeha na upravo završenim olimpijskim igrama, osvajanja bronzane medalje, biće organizovan u Pirotu sutra u 20 sati ispred omladinskog stadiona koji odnedavno nosi njegovo ime. Ženski rukometni klub Pirot sinoć je počeo pripreme za novu sezonu, ima dosta novina, počevši od trenera kluba i pojačanja. Po tradiciji u drugoj nedelji avgusta, prozivkom igračica ženski rukometni klub Pirot započeo je pripreme za novu sezonu. Na prvoj prozivci nikad više ljudi. Ima važnih novina. Kao što ste sami videli, doveli smo trenera iz Niša, tačnije iz Nise. To je Darko Cvetković koji je godinama radio u ekipi na ISA, to je sa podmolotkom. Tu je došla i Anita Čampa koja će biti registrovana kao igrač i koja će biti u upravi kluba. Kao što ste videli, to su sve naša mlada deca i drago mi je da smo u što većem broju. Naš cilj je da oformimo, da prikupimo što više naših igrača, da osvojimo neke važne ciljeve, da kažem, da osvojimo prvo mesto, Bože moj, ako Bog da i veći rang. Ali osnovni zadatak je da što više naših igračica igra u prvenstvu. Novi trener Darko Cvetković je 17 godina radio sa mlađim kategorijama Niške Neise. Kako kaže, akcenat će biti na radu sa mlađim igračicama, a žele ekipi da usadi pobednički mentalitet. Ja i u životu ne volim da gubim, znači ni karte kad igram, niti domine kamoli, znači teška srca i na terenu pružim ruku, ali i stegnem onako što kaže muški, znači volim, jednostavno pobednik sam, u horoskopu sam jarac i dosta sam bandoglavi, volim neke svoje principe da isteram, naravno. To će moja druga strana, što kažem, porodice, tako sam i nazvao, jer od danas smo jedna porodica velika. Voleo bih samo kad bi me iz dana u dan, iz treninga u trening, krenuli da prate i sve će biti to kako treba. Još ne znamo kad će prvenstvo, to ćemo saznati, ali plan priprema koristit ćete, čujem kej. Koristit ćemo ovde, znači svak ponedeljak, od ponedeljaka do subote, ja ću da vidim i sa Ivanom, subote ćemo da uključimo, znači imat ćemo nekih 7 do 8 treninga, znači nedeljno. Treninze su trajati 2 sata, pola sata, znači pre ulaska u salu, radit će se napolje, radit ćemo malo tu istrčavanja, sve, u sali ćemo da radimo razumije sa loptom, da jednostavno vidim i da se upoznam sa igračima, da znam sutra kakav trening mogu da sastavim i kakav trening mogu da izdrže. Cvetković će prvi saradnik biti Ivana Savić. Što se igračko kadra tiče, najveće pojačanje predstavlja povratak internacionalke Anite Čampe. Novo ime i golman Nina Svetozarević iz Knjaževca. Ona i iskusna Jovana Ristić-Nikolić opravdano su propustile prvi trening. Od iskusnih igračica tu su Ivana Ćirić, Anita Drinić, pa će ekipa predstavljati dobar spoj iskustva i mladosti. Uskoro će se priključiti i sestre Tančić koje će raditi sa mlađim kategorijama. Ženski rukometni klub Pirot je juče odradio i prvi trening. Precizan termin početka prvenstva još uvek nije određen, ali i upravi kluba očekuju da nova sezona startuje sredinom septembra. U prostorijama Fudbalskog saveza grada Pirota sinoć su izvučeni parovi četvrtfinala Kupa grada u fudbalu. Mečevi se igraju tokom vikenda, a sastaju se za Drugar Mladost, Spartak Dragoš, Zvezda Jedinstvo i Sloga Sloboda. Nastavljamo sa programom. Sa mnom u studiju Marko Ćirić iz Udruženja Vladikine Ploče, Pakleštica. Hvala na vremenu i dobrodošli u studiju televizije Pirot. Bolje vas našao. Fit Camp bit će organizovan 18. avgusta u 18 sati. Da li je ovo prva organizacija ovakvog tipa kod zatvorenog bazena, dakle nije Pakleštica? Da. Evo da čujemo nešto više o ovom događaju. Pa Fit Camp je projekat, da kažem, koji suština projekta je da se mladi pokrenu. Znači zdravlje mladih. Mi ćemo u projektu organizovati edukaciju o zdravoj ishrani, imat ćemo trening kroz druženje, zabavu i tako dalje. Tako da će biti jako zanimljivo. Ko će sve tu još biti od učesnika koja se u onoj
same organizacije sa vama i ko je sve pozvano. Ono što je važno jeste da kažemo da, evo, mlade ljudi, znamo kako se danas brzo živi, brzo jede, sve nemamo vremena za neku fizičku aktivnost, volimo da jedemo meso, to je bar u Srbiji onako karakteristično, čast izuzecima, šta je upravo ono što je cilj da se mladima ukaže na koji način mogu da se promene neke nezdrave navike? Pa onako, da bude to kompletan doručak, proteini, ugljeni hidrati i zdrave masti, otprilike to su jaja, neka salata poredi, to je to nešto najprostije moguće. Potom ide ona užina, ručak, a tako večera... Je. Isto, na primjer, recimo, isti koncept proteini sa mastima, dakle neko parče crvenog mesa, možda neka tunjevina, isto salata sa maslinovim uljem, orašasti plodovi i to bi bilo, da kažem, idealna večera. Šta je sa slatkišima? Svi mi volimo da jedemo i slatkiše i beli hleb. Kako, na koji način tu možemo da usmerimo energiju i da to bude nešto zdravo, zdravi slatkiš? Pa u suštini trebalo bi da se izbjegavaju slatkiši, ali ja sam uvijek za ono poraje u balansu, da uvijek postoji balans, da bude 80% zdrave i čiste hrane, a 20% da kažem nezdrave, čisto radi... Da li je to svakodnevno, taj procenat bi trebalo ili da se ide onako jednom nedeljno, znamo ljude koji od ponedjeljka do petka se zdravo hrana, onda dođe vikend i... Pa ovako, za ljude koji su aktivni i koji treniraju, to uopšte nije problem, može biti svakodnevno. A za ljude koji nisu aktivni, ja bih preporučio možda neki malo duži period da to bude čista hrana, da to bude kvalitetnija hrana i onda sa vremena na vreme da ubace neku nezdravu namirnicu koja će im, da kažem, osvežiti receptore i mozak da nahrane tim slatkišima i kako već. Što se tiče samog kampa, malo pre sam pitala, kakva je saradnja sa sportskim klubovima, ko je sve tu uključen? U Fit Kampu, to jest organizaciji samog Fit Kampa je zaslužen grad Pirot i UG Vladikine Ploče. Grad Pirot je donirao neka sredstva kako bi mi uspjeli to da realizujemo što najbolje moguće. Dakle, uglavnom su svi pozvani, svako ko želi da trenira, da se upozna sa zdravim i aktivnim načinom života, može da prisustvuje. Naravno, mogu i deca da dođu jer znam da su roditelji dosta zauzeti i onda traže izgovor kao pa ja ne mogu dete. Mogu i decu da povedu sa sobom, bit će stvarno lepo druženje i zabava. Dokoliko sati je planirano? U 18 sati počinjete, šta ono što će se prvo, ako će biti taj neki interaktivni razgovor najprije sa učesnicima kampa, pa onda neke vežbice, kako ste to zamislili? Pa bit će u početku nekih pola sata uvod, upoznavanje sa ljudima i tako dalje, onda krećemo od pola sedam trening, lagano zagrevanje, onda prelazimo na glavni deo, zatim mali predah, hlađenje, privodimo trening kraju, bit će tu osveženja nakon treninga i na kraju imat ćemo edukaciju o zdravoj ishrani. Tu sam ja kao podrška mojoj koleginici Olivera Ćirović, ona je savjetnik za ishranu, ona će držati kratku prezentaciju i na taj način ćemo da podignemo svest mladima o značaju zdrave ishrane i fizičke aktivnosti. Kada govorimo o onom osveženju, koliko je važan unos tečnosti tokom dana, noću, sada velike vrućine, potrebno je organizmu više tečnosti. Naravno, pogotovo u letnjim danima. Ono što bih ja obratio pažnju jeste ne samo unos tečnosti, već i unos elektrolita kroz dan, jer sama tečnost ne može da nadoknadi izgubljenu vodu u organizmu, tako da elektroliti, to je bukvalno ono prstohvat dva soli u čaši vode i to je to. Što se tiče voća i povrća? Voće je obavezno, znači hrana koja je bogata vodom, to je lubenica, dinja, jako bitno isto u celom procesu. Rastavac? Naravno da. Ok, Marko, hvala najlepše na ovom razgovoru. Pokušat ćemo da ispratimo svakako ovaj događaj u nedelju. Još jednom evo da kažemo pozdrav za sve od zatvorenog bazena, ali tako?
Da, pozivamo, znači sve ne moraju to da budu mladi, mogu da budu i stari, trening će biti prilagođen bukvalno apsolutnim početnicima, tako da svako ko želi da se aktivira i da, kažem, unapredi svoj stil života, može slobodno da dođe i da prisustvuje. Hvala najlepše i vidimo se u nedelju. Hvala. Dakle, čuli ste, poštovani gledalci, Fit Camp prvi put u Pirotu 18. avgusta u 18 sati. Ovom informacijom ujedno i završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Pirot. Doviđenja.